O ljekovitosti istine i istini kao bolnom koraku na putu do duševnog zdravlja u svojoj knjizi Lečenje istinom govori profesor Milan Milić, psihijatar i psihoterapeut. Profesor Miliću, knjiga je posvećena jednom novom pristupu u psihoterapiji. Istina je uvek tema. Znači, u svakom psihoterapijskom pravcu, u svakom psihoterapijskom okruženju, istina jeste tema. Problem je što je ona nekako implicitna. Imate uvide u psihoanalizi, oni u suštini jesu dolazak do određenih istina o sebi ili svetu. Isto tako imate i u ovim kognitivnim teorijama takođe spoznaju nekakvih uverenja koja se ne podudaraju sa onim istinitim ili realnim, a da realnost i istina nije baš isto filozofski gledano ili da kažemo epistemološki gledano, ali i svakako narodski ili žargonski shvaćeno, to ima dovoljno sličnosti da ne moramo odvajati. Tako da istina jeste uvek bila tema. Ono što je meni nedostajalo, to je što niko zaista to ne kaže jasno i glasno, a važno je reći, kako sam pomenuo, zato što vi morate ljudima reći, morate motivisati, najteže ljude motivisati na promenu. Promenu niko ne voli. Dolazak na psihoterapiju traži ozbiljnu motivaciju, a pritom treba da trpite neke neprijatnosti koje promene podrazumevaju. Ja sam shvatio da to najčešće dobijem kad ljude dovoljno, da kažem, isprovocira. Ali to nije nešto što je ni ružno, ni loše. Ja samo koristim, odnosno zovem stvari pravim imenom. Nemojmo reći vi živite u pogrešnom uverenju. Ne, vi živite u lažima. Jer vi kad kažete čovjeku živim u pogrešnom uverenju, pa sad ko to ima svakako uverenje? Ali kad kažete čovjeku da laže sebe, onda je to već nešto što njega muči po definiciji. I to je ono dobro, jer onda će on biti motivisan da to testira. Isto tako kad kažete, ne znam, nizak prag tolerancije i frustracije. Pa to ne znači ništa. To je kako da odete kod doktora, on vam kaže imate povišen nivo hormona štitne žlezde. To je kao da je to problem doktorov. Ne, ja kažem vi nemate strpljenje. Vi ste nestrpljivi. A to nestrpljenje je odlika dece. Dakle, vi se ponašate kao dete. Strpljenje je posebna tema jer ono što strpljenje podrazumeva etimološki i semantički, to mi često ne razumemo. Znači, strpljenje, živeti s trpljenjem je nešto što se uči. Vi ste nestrpljivi. Prebacujem odgovornost na klijenta, na osobu, na pacijenta. Dakle, nemate neki virtuelni problem, neki apstraktni tamo nizak prag tolerancije, rekao mi doktor. Ne, vi jednostavno ste nestrpljivi. Nestrpljivo zavisi od vas. Dakle, vi morate to da rešite. Kako? To je već proces koji, na kome onda radimo. Razumete? Tako da, cela priča ove istine ume da bude, ja kažem, kad uđete u tu vrstu terapije, vi ulazite u rizik da ćete otkriti nešto od sebi što vam se ne sviđa, i to vrlo eksplicitno, i ne samo o sebi, da ćete otkriti i o svom životu, o ljudima oko sebe, o izborima koje ste pravili. To nije prijatno, ali jednom, ako to ne valja, pa mi moramo otkloniti loše, mi moramo sve što nije dobro, sve što je jalovo, sve što je trulo, to mora da se iseče da bi ostalo zdravo, kao i u svakom medicinskom tretmanu. Morate iseći ono što ne valja. A u našem psihičkom svetu taj, nazvaću, trulež, jesu laži. Jer to je ono što je slabo, to je ono što pušta na sve strane, to je ono što truje sistem. Znači, moramo to nazvati pravim imenom da bi ljudi to na kraju ozbiljno shvatili. I onda krenuli u borbu sa tim lažima. Ja kažem, mi se ne borimo jedni protiv drugih. Mi se borimo zajedno protiv zajedničkog neprijatelja. A to su laži. I mi ćemo u toj borbi sigurno pobediti ako budemo istrajni. I ko, kažem, jeste istrajan, taj će izvesno doći do onog nivoa da će, možda mu život neće biti savršeno lep, ali će svakako biti daleko, da kažem, ispunjeniji,
daleko mirniji i u mnogo, mnogo boljoj relaciji sa ljudima oko sebe. Jer sve što mi sa sobom ne raščistimo, to ima implikacije na naše bližnje. Sve što imate da rešite, od oproštaja, ne znam, od osude drugih, okrivljavanja, vrednovanja, sve to morate da razrešite sa sobom i u odnosu na sebe da biste imali kvalitetan odnos prema drugima. Ako to ne rešite, a to možete rešiti jedino ako ste u istini sa sobom, onda ćete shvatiti da ste i vi grešni, da i vi niste savršeni. Pa kad sebi oprostite, tek onda ćete biti spremni i drugima da praštate. Ali morate doći do te istine. Da niste tako možda pametni, privlačni, uspešni kako ste mislili, možda, a neko će možda doći do obrnutog, da je upravo sve bolji nego što je mislio da jeste. A svakako ta istina, to uravnotežavanje, taj balans laži u kojima smo živeli sa sad jednom kalibracijom realnosti i istine, dovodi do tog opšteg duševnog balansa i, kažem, ispunjenog života. Mene često pitaju koje knjige da čitaju. Sve dobre knjige su za čitanje, a više manje mi znamo šta su dobre knjige. Problem je što su one uglavnom naporne. Ali nemate dobru knjigu koja nije naporna. Naporna u smislu da traži da razmišljate. Neka ta jedna knjiga proizvede jedno dobro pitanje i neka nađete jedan dobar odgovor. To je već veliki benefit. Ljudi misle da će naći knjigu koja će im dati sve odgovore i da će to sve upakovati. Nema. To nisu ni ove knjige. To nije ni jedna knjiga. Ali knjige su tu da bi vas naterale da razmišljate. Zato je važno čitati. Naravno, dobijete vi određeno znanje, ali je mnogo važnije da počnete da mislite. Ali da mislite kako treba. Jer mnogi ljudi misle i to mišljenje nikuda ne odi. Jednostavno ja kažem, pa dobro jeste razmišljali o svom problemu. Pa kako nisam, kaže, ja o tome razmišljam, evo, 10 godina. I šta ste smislili za 10 godina? Pa kaže, ništa, zato sam došao kod vas. Pa to je nemoguće. Znači, ako mislite kvalitetno, to mišljenje mora da donese zaključak. Zato hoću da kažem, knjige vam donose dobre ideje za razmišljanje, nova pitanja, nove spoznaje. Šta ćete više? Ja sam dugo godina radio kognitivno-behavioralnu terapiju i imao sam i u početku edukaciju iz psihoanalize. Svakako dugo godina se bavim ovim poslom. Shvatio sam kroz vreme da mi se pacijenti vraćaju. Jedan problem se reši, drugi dođe. Nekad to bude pre, nekad kasnije. Međutim, vraćaju se. Po čega mogu da se vraćaju? Pazite, lepo može biti lepše, dobro, bolje, korisno, korisnije. Samo istina ne može biti istinitija. Istina nema alternativu. Ako dođete do istine, do onoga što stoji u izvoru, u osnovu, uzroku problema koje čovjek donosi sa sobom, nema razloga da se više vraća, jer ne može više ništa naći. Sa tom istinom, šta će taj pacijent da uradi, šta će taj čovjek da uradi? Može da je prihvati, može da je odbije, odnosno ne da je odbije, nego da postupi po njoj ili da postupi suprotno njoj, ali svakako za njega više nema znakova pitanja. Bar ne u većem delu onoga što čini izvore njegovih problema, jer apsolutna istina nama nije dostižna. Nemojmo se zavaravati, mi govorimo dakle o istini do koje možemo doći. A kako do nje možemo doći? Ja sam koristio dosta izvora u tome što sam radio, od psihologije, novije, starije literature, filozofskih raznih razmišljanja na temu istine, naravno i dotadašnjeg iskustva, pa i drugih psihoterapijskih pravaca, teorija ličnosti. Svakako, izvori ovoga nije to ništa što sam ja izmislio. Mislim, nema tako novih stvari u ovo doba. Mi samo sakupljamo i eventualno donosimo nove poglede na istu stvar. Jer svi u psihoterapiji traže istinu. Razlika u odnosu na druge pravce je u tome što ovaj terapijski pristup eksplicira istinu kao cilj.
A zašto je to važno? Zato što vrlo, vrlo dobro provocira u čoveku te neke njegove, neku osetljivost koju imamo kad je istina u pitanju, jer svi koji dođu ovde, ljudi, kad ih pitate jeste li došli da vas potapšem po ramenu ili da tražimo istinu, svi će reći istinu. I to je negde ulog koji oni daju i koji je onda teško da povuku, jer sa istinom nije lako, sa istinom i odnos naš prema istini je vrlo ambivalentan. Koliko god je tražimo i toliko imamo izreka i priča o istini, o leku, o onome da je bolna, mi sa istinom nikako ne možemo da dođemo u neki status, da kažemo, stabilan. Ili smo skloni da je tražimo, ili smo skloni da od nje bežimo, ali svakako nema uravnoteženog odnosa. Tako da svakako ona nas golica, niko nije ravnodušan kad mu pomenete da se iza njegovih problema krije neka istina koju on sakriva. I to je nešto što smatram da je terapijski vrlo važno za motivaciju pacijenta da u tome istraje i da bude spreman da se posveti ovome. A zašto je to epistemološka terapija? Istina je deo definicije znanja. Episteme je na starogrčkom znanje. A Platon je još postavio tu definiciju znanja da je to opravdano istinito verovanje. Dakle, da bi bilo šta bilo znanje, mora da zadovolji ova tri uslova. Tek kad imamo ova tri uslova, govorimo o znanju. A znanje kao takvo je ono što je čoveku najdostižnije da bi došao do istine. Može se do istine intuicijom, vera kao takva je put do istine, ali za većinu ljudi koji imaju problem i probleme, ono na što se mi oslanjamo u dolasku do istine, to je taj naš razum, um koji koristimo, koji barataju sa određenim sposobnostima i tako stičemo određena znanja. Nažalost, ne koristimo ih uvek adekvatno, tako da postoji mnogo neznanja u našem životu, a kad živimo u neznanju, to je jednako živimo u lažima. Laži, opet, naravno, ne mogu biti nikakav temelj za neku trajnu psihičku stabilnost. To vam je kao da kuću postavite na šuplje drvo od stubova i da mislite da su ovi zidovi noseći stabilni, a njih u stvari nema ili su od stakla. E, to je laž. To je fikcija, to je ili ništa ili nešto, ali svakako ne ono što treba da bude da bi bilo kakav sistem, pa tako i naš psihički sistem, mogao biti stabilan. Dakle, istini ne treba ubeđivanje. Lažima treba jako mnogo opravdanja da bi neko mogao da ih prihvati. Istina bi trebala da bude prihvatljiva kao takva. Zašto nije? Zato što često nama ne odgovara. Međutim, pominjao sam disciplinu zato što to treba da se uči. Da se učimo na malom. Polako da saznajemo neke male istine. Ne mogu ni ja ovde, kad mi neko dođe i govori neke stvari koje su evidentno za obilaženje istine o sebi, da mu kažem direktno tu grubu istinu. To će oterati čoveka. Tako ćete oterati i sebe ako krenete. Odnosno, oterat ćete sebe od puta istine. Morate svoje biće, kad kažem sebe, mislim na svoje biće, morate ga lagano navikavati. Da polako pročišćava taj sistem laži u kojima svi pomalo živimo, više ili manje, jer smo se skrivali od bola. I da lagano navikavamo sebe da se sa istinom može živeti. I da će ona dugoročno uvek doneti mnogo više i bolje nego laž. Možda ovo zvuči komplikovano, u suštini nije. Komplikovano je zato što smo mi toliko zamutili tu vodu naše komunikacije sa drugima i sa sobom, da kažem, sebe ne razumemo skoro uopšte, a druge tu i tamo. E sad, da bismo mi spoznali to naše biće, tu istinu u nama, mi ne možemo to direktno. To nam je nedostupno. Zato mi tome možemo pristupiti samo indirektno. Od tih indirektnih signala istine koja živi u nama, najdirektnije su emocije. To su signali naše duše.
Zato je jako važno da razumemo, prvo da znamo kako se te emocije zovu. Vi imate primere, ljudi ne razlikuju, bes, ljutnju, gnev, zavist, inat, prkos. To su neke, recimo, negativne emocije ili, recimo, sreća, zadovoljstvo, oduševljenje, divljenje, poštovanje, uvažavanje. To su sve emocionalni neki statusi. Šta je to nada? Kako nastaje nada? Šta je brižnost, odnosno zabrinutost, a šta je brižnost? Šta je tolerancija, a šta je nemoć? Znači, takve stvari vama omogućavaju da razumete sebe. Ljudi često kažu ja sam tolerantna osoba. Iza te tolerancije u 90% slučajeva se krije nemoć. A to je vrlo važna poruka iz vašeg bića, da vaše biće trpi. Tolerancija nastaje procenom da postoji neka smetnja u ostvarenju vaših potreba. Da banalizujem, hoćete mir, da čitate neku knjigu, deca galame u sobi, međutim, ne ometaju vas dovoljno da bi to vama bilo sad značajno da ne možete da realizujete tu svoju potrebu ili nešto da radite, nešto čitate i tako dalje. E, to je tolerancija. Međutim, ako to biva, recimo, da je to neki komšija s kojim ne smete da se suočite, pa on pravi buku, onda se u vama sukobljavaju dve vrste procena. Jedna je ona koja ide ka besu, druga je ona koja ide ka strahu. Te dve emocije se sukobe, jer emocije su naši motivi, i vi ostajete u nekom nečinjenju koje mi zovemo nemoć. Nemoćan sam, ne mogu ništa da uradim. Ali to je, kažem, opet važno, ovo su banalni primjeri. Imate mnogo sofisticiranije slučajeve gde ljudi nazivaju pogrešnim raznorazne relacije i emocije koje doživljavaju u nekim mnogo važnijim interakcijama, ne samo s komšijom, nego, kažem, na poslu, sa bliskim ljudima. Onda ne razumeju, naravno, šta hoće u životu generalno. Vrlo često kažu da nešto, mi često kažemo, za nešto da ne možemo, što u stvari nećemo. 90% naših ne mogu je neću, ja to stalno govorim. Isto tako, 90% naših, možda sam preterao 90, ali veliki broj naših da, dobro je, u stvari ne. Samo je pristojnost ta koja nas brani, odnosno nalaže nam da, eto, pristojnost je do duše nešto što je korisno, ali postoji tu i strah koji nas sprečava da to realizujemo. E, da biste do te istine došli, vi morate da razumete emocije, jer samo emocije u nama ne lažu. Sve drugo laže. Mogu da lažu reči, to je već poznato. Dela takođe. Ljudi kažu dela ne lažu. Ne, ne. Dela i tekako mogu da lažu. Neko može da vam svašta čini lepo, a da iza toga stoji neki ne baš, da kažemo, lep motiv. Međutim, emocije jedine ne lažu. Ona emocija koja u vama se proizvede, budite sigurni da je to glas, ono što vi zaista mislite o toj osobi, o toj situaciji, o svemu što se oko vas događa. Ali uslov mora da bude prepoznavanje te emocije da biste onda testirali njenu procenu i došli, testirali u stvari istinu u koju vi verujete. Da li je to istina, da je taj čovjek, recimo, loš pa ga vi mrzite, ili ste ljuti na nekoga, pravite se kao sve u redu. I onda to postane navika da negiramo emocije, negiramo ih, time gubimo kontakt sa sobom. Počinjemo da živimo lažni život, jednu veliku laž. I onda, naravno, pre ili kasnije, posledice nastanu, dođete ovde ili imate neke fizičke probleme. Laž ne može dugoročno da iziđe ni na šta drugo nego na problem. Profesore Miliću, da kažemo i to da je istina jedino plodno tle za lični rast i razvoj. Tako je. Lični rast i razvoj je nespojiv, odnosno neodvojiv od istine, a nespojiv sa lažima. Znači, on uvek mora da bude potraga za istinu. To je nužno. To je jednostavno proces koji svi putevi vode u Rim, ja bih rekao, svi putevi ličnog rasta moraju voditi ka istini, odnosno raskrinkavanju laži. A lični rast i razvoj ja uvek podržavam za sve koji
ja sam svestan da ljudi ne mogu toliko sebi da priušte ni vremena, često ni novca, pa i te knjige koliko god nisu skupe i to je neka vrednost koju čovjek mora da odvoji. Nemaju svi mogućnosti za to, to mi je jasno. Ali, kažem, svi koji mogu, a mnogi mogu, a neće, moraju moraju. Trebalo bi, preporučljivo je, da počnu na vreme da razmišljaju o tome. Naša duša se nije promenila mnogo unazad hiljade godina. Ljudi se generalno vrlo sporo menjaju. Znači, naše biološko određenje, naša duša ima svoje potrebe, ima potrebu za ljubavlju pre svega, za pripadanjem, sigurnošću, uspehom, kreativnošću. Ima potrebu za agresijom, a ne onom destruktivnom, kako ljudi obično misle. To se zaboravlja. Ulazimo u pravila, ulazimo u zakone, ulazimo u šablonizaciju, u opšteg čoveka, a taj individualni čovek u nama se gasi. E vidite, kad se ugasi individualni čovek u nama, mi prestajemo da budemo ono kako smo zamišljeni, ljudi. Postajemo androidi, neka bića koja bezdušna, jer našu dušu upravo čini ta vrsta individualnosti, ta specifičnost, taj zadatak zbog kojeg je svako od nas došao ovde. I ta potraga, mislim da mora da se oživi, inače mislim da neće biti sjajna budućnost. Na kraju bih rekao nešto što mislim da je dobro da se zapamti. Mi umemo često da kad ne vidimo neki evidentan razlog naših problema, bilo koje vrste, bilo da su problemi, kažem, u nekim interpersonalnim odnosima ili da imamo neki problem, neki psihički problem, neki stres, uđemo u neku krizu, razvijemo neko stanje anksioznosti, depresije ili neki psihosomatski problem. Sve to što se nama događa mora da bude shvaćeno onako kako to jeste. To vam je posledica. Znači, mi često mislimo da je to sve. Dakle, jedan problem, jedno rešenje. Ne, isto tako kao što telo ima imunitet i ako imate slab imunitet, telesni, svaki virus će da vas potkači i vi ćete ići iz prehlade u bronhitis ili ćete imati stomačne probleme. To će svaka, sve što naiđe, vi ćete od toga imati, kažem, tegobe ili nastradati. Slično je sa dušom. Kad se duša ne hrani dovoljno, a to znači da niste prepoznali istinu njenih potreba i da niste te dominantne potrebe pokušali da zadovoljite, vi ćete biti slabi, fragilni. Znači, onda ćete biti podložni stresu, podložni svim kriznim situacijama, svemu što nije u onom delu da vam odgovara ili da je, što bi rekli, vama na ruku. A život je prepun takvih situacija. Ja bih voleo da ljudi ne pristupaju takvim problemima tako pojednostavljeno. A to nas je navikao odnos prema telu, gde to sve tako deluje kao nekako mehanički. Duša je mnogo složenija. Kad god imate nekakav problem sa psihičkim svetom, u tom delu, mislim da morate to shvatiti mnogo ozbiljnije, ne samo uzeti lek, ne samo doći i reći ja hoću da otklonim strah od lifta. Ne, morate se upitati gde je pravi uzrok tome. Jer tako ako zapustite i radit ćete kao oni koji potapaju loptice u vodi. Potopit ćete jednu i skočit će druga. I tako ćete beskonačno potapati loptice dok vam život prolazi. Znači, bolje se suočiti s istinom i u tom bolu preći na novu stepenicu, sazreti, prihvatiti promenu, doći do saznanja, do neke nove istine, nego živjeti u tom krugu, u toj mreži zapleteni nedorečenosti, neznanja, otprilike ne znam šta mi je, ne znam odakle mi je ovo, to sam rešio, pa se pojavilo ovo, šta je to sad. I tako ljudi, kažem, gube svoje vreme, gube energiju i na kraju, u konačnom skoru, to sve vodi nekom promašenom životu. Vaš cilj mora da bude, pre svega, da upoznate sebe, istinu o sebi i da na svim tim važnim poljima
sebe probate da ostvarite maksimalno onoliko koliko vam limiti okruženja dozvoljavaju.